Zdravo, monstrumi moji, ovo je vaš kec iz rukava As, Aleksandar Senjenko, i vi slušate moderne bajke za odrasle. Prorok, jebena trilogija, lepota proroka, jebački deo, sudbina Lajla od Verovatno se pitate, kada treba nešto da uradite i onda vam ono glas savesti govori nemoj da radite, nemoj da radite to. I plašite se ako izgubite kontinuitet sa stvarima, da ćete sami sebe u stvari da kaznite, da će da vas stići kazna Božja i postati jedan veliki baksuz. E pa, ja sam, eto, vaš Aleksandar Sidnjan koji je jedan veliki baksuz, moji monstrumi i moje čudovište. I, jer sam sebe kažnjavao mnogo puta i to bez razloga. Zato što sam obećao nešto bio moje majci i to sam ispunio i u tom životu sve drugo što sam radio nije bilo dobro i bilo je pod grižom savesti, na kraju sam bio dobro kažnjen. To jest sam sebe sam kaznio i bio sam baksuz. Govorio sam sebi da ovu energiju koju imam, opravdavao sam uvijek sebe i hvalio sam sebe, ne znam zbog čega, da ovu energiju koju imam mogu da koristim i u negativnom smislu, mogu budem pijandura, mogu budem narkoman, mogu budem imbecil, onaj koji se bije, bitanga i tako dalje, nasilnik, ili tu energiju da zamenim za nešto drugo i da od boljeg pravim bolje. Međutim, na kraju me stigla kazna. Konverzacije. Konverzija. Na kraju sam platio opet cenu. I ispostavilo se čini dobro, vratit će ti se dobro, nije dobro. Nego živi svoj život. Sve dok sam bio pod teretom, obećanja. Kada obećaš nešto, moraš da se držiš te reči. I to je ta reč koju ti ceniš, koju poštuješ ili bla bla bla, ne znam ni ja. Dao si reč, ispunio do kraja i ja sam je ispunio do kraja. I sve ostalo što sam radio mimo te reči mi se obilo o glavu. Tako da sam sada takvim strahom živim. Takvim strahom živim da ako ne radim po nekim pravilima će mi se to obiti o glavu. Da ću biti baksuz. Da ću biti nesrećan. I da ću uvek da se nadam, da će nada opstati u meni, da ću da se nadam, ono, bit će bolje, bit će bolje. Jedna devojka, odnosno ta devojka koja me upropastila, rekla mi je, možeš malo budeš i sebičan. Ja ste da kažem, devojko, ti nisi svesna koliko sam ja sebičan, ali, nisam hteo da se svađam, nisam hteo da ulazim u te konflikte. Ali je bilo u pravu, ona je rekla to, vrlo lepo, budi sebičan, budi sebičan, radi za sebe. Uzimaj za sebe, šta ja znam kako se to kaže. Ja sam uzimao za sebe i uzimam za sebe i bla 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 bla, da se ne opravdavam. Peče me savest, ne znam zašto me peče savest, peče me savest. Jer ne želim više da se ponašam, ne želim više da radim. Po nekim imaginarnim
izmišljenim ciljevima, šta ja znam. To sam ja nazivao putevima, ali to je nešto ono, nešto izmišljeno, nešto nevidljivo. Ja sam se tako vodio time. Međutim, moji dani tereta su prošli. Ja vidim da ne vidim zašto, ne vidim zašto ja moram da trpim. Zašto da budem žrtvan i jarac? Da u svemu budem, pa ne znam kako da objasnim. Ne želim ni da objašnjavam. Nego da budem nesrećan. Da budem nesrećan. Ne želim da budem nesrećan. Želim da budem srećan, želim da budem sposoban, želim da budem jak, želim da moj život bude jak. I želim da i sutra isto ta želja postoji kod mene, ne samo danas. I video sam da ta moja želja se ne ogleda u školi. U znanju da, u iskustvu da, u umeću da, u ljubavi pre svega. Ali ne u školama. Da ja sedim u tuđoj klupi i da tražim majku, tražim mentora ili vodilju u nekim školama, u nekim učionicama i da budem pod tuđim skutima. Ti dani su prošli. Prošli su dani škole. Lajla je ušla u svoj vremenski portal i sa svojim zmajem Kronoslavom ušla je u planetu Svemirko, evo te, u planetu Svemirko, da pronađe, da pronađe kukurek, evo te, da pronađe kukurek. I ona je ušla u taj portal i tu su bili svi u Đuri Jakšić, to je škola Đure Jakšića. I to je bio hram Đure Jakšića škole i Isidore Sekulić. Isidore Sekulić i Đure Jakšić, to su bila dva hrama fuzionisana onako jednom. I tu su se onako zabavali svi. I i ništa, tu su bili hramovi onako u svemiru. To je bila svemirska planeta gde je bio sav svemir i tu su bili hramovi. I ona je natražila taj i ona je pokušala da pronađe cvet u hramu. Međutim, njoj se isprečio jedan neprijatelj, a to je Irina Teofanov. Irina Teofanov, i ona je ona gledala i onako bila ljuta, besna, krupna jedna ispičutura, snagatorka. I rekla je odmah Lajli, ti je mrcino jedna, šta cmizdriš, a? Si bezobrazna, a? Šta je bilo, šta hoćeš, šta je? Češ moje dete da uništavaš, da ga lomiš, ovo ono. I onako i munje i gromovi su počeli da sevaju i oluje su na sve strane, onako ovi gromovi su počeli da udaraju i ona je otvorila put prema gromovima i prema Lajli. I Lajla uzela ovu kameru i počela snima planetu Svemir, jebote što je tu lepo ovo. I kad je počela da velikim kanđastim rukama pravi velike grudve od svemirske prašine i počela da je gađa Lajlu, udri, udri, udri. Pa se pojavio Dragan Tomović, evo te, jedini stanovnik planete Svemirko, Dragan Tomović, i on je krenuo, smejao se, onako nakeženo, leteo je na keru nekom, na nekom keru je leteo. Ker Viorika je, evo te, i Angelija.
Viorika, Viorika, onako, sav ružo neki ker i ima dva uha, onako sva neka pocepana uha. I on je bacao isto onako keramičke boce na nju. Lajlo se izmakla jednu stranu, drugu stranu. Ova Ika je krenula da baca da te munjevite bičeve na nju i u tim hramovima odjednom iz Đura Jakšić pa Isidore Sekulić hram i u tim hramovima te gromovi te keramičke ove keramičke te šklopocije, šta su šerpe, jebote, šerpe su padale u pičku, šerpe su padale sa jedne strane i gromoviti krompiri. Gromoviti krompiri sa druge strane i onako baksuzne munje su počele da udaraju po Lajli. I Lajla je krenula da leti i onako ono udri, lomi Dragan Tomović od nazad, a Irina Teofanova napred, Ika, i Viorika, onako isto. Krenuo i grize, onako grize vazduh da ne može Lajla da leti. I Lajla uzela ovaj nož, uzela je nož od ovo, kako se zove, od kung fu, nije kung fu, nego od svoje, iz svog manastira Čonga Lunga, gde je ona koja je dala Kalakotra, i naučila je tu različite borbene veštine ovog zmaja Hača Komete i rekla je ovom Krunoslavu ti pljuj vatru, bacaj vatru na ovu Iku Teofanov, a ja ću da jebem kevu ovom Draganu Tomoviću, ovoj Vioriki bajku jebem sa imbecilnim ušima. I ona je skočila na Tomovića, onako, i isekla mu vrat, i ona je izbacila ovo grkljano, onako, i u svemiru ono grkljano se raspao. Tomović se nije smeo, i kao, ti će da budeš bogata, ti će da budeš bogata, jao, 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 jao. Ćuti bre, mamu ti jebem u pičku, i onako i crko čovjek. I drugi neprijatelj, on Viorika, onako počela da prdi po njoj. I ona uzela nož i u potiljak, tjep, i ona noge počela onako da se trze, i kao, i on umri. A Krunoslav pržio po Iki, Sidnjenko, po Irini Teofanovoj jebote i prži po njoj, i prži po njoj. Šta mi Ika Sidnjenko gleda? I prži po njoj. I Miroslav Lazanski izašao ovako iz hrama. I kao, Ika, dođi, ti si ovde poznata, ti ćeš sad da stvoriš rat ovde, daš, ono, ne daj Lajli da prođe, ovo, ono. Krunoslav prešao do Miroslava Lazanskog i bacio mu vatru u jaje, izgorao mu jaje, on se onako dezintegriso i dok se on dezintegriso, Ika Teofanov je počela baca munje, baksuzne munje na Lajlu, a Lajla je samo onako u tim uropcima, u munjama počela da leti i izvadila je nož iz svoje torbe sa srce vole i štit onako srcasti štit i nož i samo je ubola onako u bradu i onako ona je umrla ono ble u celom svemiru ona ble i čuo se podrigivanje ono ble i umrla i onda su ove škole su onako popadale sve po svemiru i škole su izašli učenici i potišli da lete po svemiru da se razmnožavaju. Lajla uzela kameru i stisnula je dugmence rec na kameri, nije na kameru i u bolnici, nego u bolničkom odeljenju sam ja bio radio nekakve stvari i tako dalje. Međutim, lokativ se ovde ne računa u planeti Svemirko, nego je Lajla pritisnula dugme za rekord, odnosno za snimanje na kojem piše rec. I ona je snimala svojom kamerom po svemiru, kako su sva deca počela da se razmnožavaju, svi učenici iz tih škola, kad su postali maturanti, srednjoškolci i fakultetski ili bilo kako drugo obrazovani odrasli ljudi, su se razmnožavali po celom svemiru, planete Svemirko i iz hrama. Cvetu kukurek je izašao cvet kukurek i počeo je da sija. I lepo je Lajla udarila selfie zajedno sa kukurekom i njoj se pridružio i zmaj Krunoslav i svi zajedno su snimili
svemirski cvet kukurek. Ubijen je neprijatelj Irina Teofanov, spaljen je Miroslav Lazanski, zaklan je Dragan Tomović i uništen je ker Viorika sa dva šugava, mrljava, cmoljava uveta. Ona je otvorila lepo portal, ušla je u portal, zvala Dilberga, Diabolo, ej Diabolo, de je Drkađija, imam emisiju za pičkaveri, udarila sam selfie sa lepim našim svemirskim kukurekom. E, frke, ja, tuf, tuf, odmah zuce, dve zuce tamo, vamo, ovo, ono, i tako dalje. I, ovaj, i ništa, oni su to snimili na pičkaveri. I slušali ste moderne bajke za odrasle. Prorok, Jevene trilogija i Lepota proroka, jebački deo, sudbina Lajla od zemlje. Ovo je vaš kec iz rukava As i Aleksandar Svidnjenko. Do sledećeg slušanja, viđenja i ljubavisanja. I...